tako, ulazimo u Pavlov, a neka skulpturica, tako, toga ima dosta od sena, ja mislim da je sve malo zlama, zob, eto neko palio tamo, bez vese. Tako, neka kuca, idemo na pravcu tamo, znači ostalo još kojih 10-11 km. Sreo sam Panji Milu i Panji Mišu, oni ne vole da se snimaju. Ovo je Panji Mišu, nismo se ni sutkali do duše. To su dve divne, ovdje ne može da se kaže divne, kod nas može. Mnogo dobre gospođe. I tako, idemo dalje, ovoga neki zmaj balon, znači Pavlov. Još 11 km, ćao.